Slušaj sad ovo. Nabroj 10 najčešćih stvari koje svaki muškarac drži u svojim kolima. Pa alat. To nije u stavkama, zato što se podrazumeva da u kolima već postoji neki alat. Naočare. Naočare, jeste. Vlažne maramice. Ne. Obične maramice. Ne. Osveživač onaj. Tako je, jelkice ili osveživač, nego šta? Da miriše lepo. Usisivač možda. Ne. Ajde, Žvake. Žvake, jeste, tu su žvake, izvinjavam nego se, šta? da. Voda. Voda, tako je, flaša za vodu, voda. On je multitool. Tako je, on je kao švajcarac. Da, švajcarac. Tako je, multitool, tako je. Možda kesa neka. Nema kese. A dobro, imaš sitniš. Sitniš, tako je, pa sitne mora da pare, se uvijek ima neki sitniš da se da, tako je. Punjač. Punjač za, tako je, Da, punjač za... punjač, to je, Da. svako kad, sa sobom mora da imaš to kad te zaustave, tako da većina muškaraca drži šta? Saobraćajno. Tako je, dokumenta oni drže Dokument u kolima. tako u kolima, jeste. Dobro. I nešto što sam mislio da ćeš odmah da pogodiš, praktično je vezano jedno sa drugim, kad ideš na neki sport, nešto. Torba. Torba za trening, nekako. Da, šta? torba za trening, da. Tako je, Dobro, i u dobro. torbi za trening uvijek imaš šta? Majice, da. Majica, da, rezana da, majica. da. Tako je.